Dobra, ajde, ostavi to za kasno. Ja više ne znam ništa, kad sam... Stani. Laže Maravice, 100 piše 70. Toalet papir veliki, po 50. Brijač. Brijač računaj 100. Stavit ćemo 350, to sve. Toalet papir, brijač i šta ćeš nekada, šta ćeš nekada. Vlažne maramice, dobro. Muški dezodorans, računaj mi 250. Daj mi. Jaja, 10 komada, 100 dinara, piši 100 dinara. Ja ću ovdje 820. Koliko je to do sad? Medenjaci, napiši medenjaka, jedi 100. Sada čekaj, koliko je to? Medenjaka 100, ostavit ćemo ovdje 200. Znači, ovako gledaj. 820, 1020, 1520, 1220. Pane, daj, daj, 420, 720 i 620. 300. 300. Sam je denacima 300. Dobro. Uzet ću neku stodinu. Sam je denacima 300. Dobro. Znači, nemaš pare, je tako, imaš pare. Dobro, imam 3000. Daći jasno. Daći mi kijesto. Šta bi ja, ajme ne sad. Ajde, evo ako. Tuna, 5. Koliko je to? 600 dinara. 600 dinara. Mene. Posna supa, 100 dinara. 100 dinara. Kikiriki. Dve kese. Šta? Kikiriki, dve kese, 200. 200. I jel moramo da napišemo koji? Čekaj, mene. Kikiriki, 4 kese. Džambo. Čekaj, ovako, pečeni. Stavi. Ne može džambo, da ja hvata džamba. Čekaj, ovako, pečeni. Pečeni. Bez soli. Bez soli. E. E, čekaj. Cornflakes.